Marija, ja želim da vam zahvalim na ovom vašem pozivu i ja sam sa oduševljenjem prihvatila tu vašu želju da ja učestvujem u vašoj emisiji. Želim da vam čestitam. Divni ste. Hvala vam, Branka. Ja sam posebno počastvena da ste vi prihvatili taj moj poziv. Kako ne bih, za Boga. Ja bih htjela samo da vam kažem, da se podsjetimo da smo dosta dugo već zajedno na estradnoj sceni, da vas veoma uvažavam, da sam verovatno i zato i pozvana, ali vi ste izuzetna umetnica narodnih pesama, svestrana umetnica, pa bih ja htjela da vas pitam nekako spontano, sasvim ako bez obaveze, kome je namenjena ova vaša pesma i emisija uopšte? Pa svim mojim slušalcima i gledalcima. Mnogo ih ima sigurno. Posebno vojnicima. Vojnicima? Da. Zašto baš vojnici? Nekako najradije, Branka, pevam vojnicima zbog toga što je to zaista jedna spontana publika, ona svakog pevača nagradi, da svaki pevač ima želju da i dalje produži da peva. Tačno, to je tačno. Ja sam onda htjela da vas zamolim da dopustite našoj koleginici, šarmantnoj Anđelki Govedarević, da ona nešto otpeva za naše vojnike. Šarena češma teča.
Đanum da spije. More za tebima šare. Lepo ste otpovali. Znate da me ove vranjanske pesme podsjećaju na dane kad sam bila član Narodnog pozorišta u Beogradu i pevala sam i igrala u Zoni Zamfirovoj Vasku. Da, Branka, vi ste mene naročito impresionirali ulogom Gine u Nušićevoj ožalašćenoj porodici. Koliko se sećam, vi ste dobili Sterijenu nagradu za tu ulogu. Jesam. Drago mi je, Marija, da ste se toga setili. Ali ja sam igrala mnogo Nušićevih likova, pa evo jedne, da kažem, voljene, ljubljene uloge Sojke u komadu Dr. Dobar dan. Ja sam Sojka Purić. Nas je pozvao gospodin Blagoje. Jer mi smo, znate, vešti u tom poslu. Pa kako da ne, za Boga. Pa ja i gospodin Sima vršimo taj posao već toliko godina. Mislim, gospodin Sima moj muž. Znate, on i jeste moj muž, a i nije. Mi živimo istina zajedno i pod istim krovom, ali smo se razveli još pre 5 godina. Pa zbog radnje. Sada kad svedočimo kao muži, žena to ima manje vrednosti jer se smatra da smo se dogovorili. Ovako kao razvedeni mi predstavljamo 2 samostalna svedoka. On je Sima Ječmenić, a ja sam Sojka Purić. I zato ja njemu uvek kažem, gospo Simo, o meni gospa Sojka. E mi ovo svedočenje, znate, obavljamo kao radnju, ali samo u brakorazvodnim parnicama. I imamo dosta posla. Pa kako da ne, za Boga, pa to vam je danas moda, molim vas. Politika, fudbal i razvodi brakova. Time se danas ceo svet zanima. Venčaju se, molim vas. Prožive koji mesec, zasite se, pa hajde razvod braka. A di ćeš razvod braka bez svedoka? I donosi, nije da ne donosi. Samo znate, zavisi mnogo od kvaliteta svedočbe. Jedna je taksa za čuli smo to i to. Druga za videli smo to i to. A treća za zatekli smo, ne to i to, nego ono i ono. Dakle, da razmotrimo slučaj ovako, gospodin Živote. Ako je gazda Životina Snaja, recimo, neverna svome mužu. Mislim, ako je pomalo onako. Šta ćete kad je žensko? To je tako od Boga suđeno, mora da vrne. Pardon, izvinite. Znate, mi možemo svedočiti i ako ne vidimo, mi ćemo, gospodin Sima i ja, da se sakrijemo negde, pa samo da iskrznemo u jedan put kad su oni u zagrljaju. Jeste, mi to stručno, vrlo stručno, znate. Nego, da vam samo kažem, nemojte da se čudite. Treba neko da ispusti nešto što će tresnuti. Recimo, evo, ovaj služavnik. Dobro je, čuje se. Htela sam baš da vam kažem malo čas, nemojte se čuditi što ja sama za te govorim, što sam zabranila gospodin Sibi. Taman te ga dođavala, gospodin Sibu, morala sam da mu zabranim da govori. Molim vas, brbljiv je, brbljiv, da mi ceo posao pokvari. Te kad idemo u sud na svedočenje, ja moram da mu napišem što se treba da kaže, te da nauči na pamet. Pa te kad ga ja slišam, odvedem ga na sud. Izvinite, moram na posao. Doviđenja. Darko darena, da li
jorgovan, beli jorgovan, ublaži mi voli ja. Koga volim ja, za kim čeznem sad, drugu dragu ljubim ja. Teško mi je sada zaboravit sve, u oku mi suze i ostoje. Beli jorgovan, divan kosan, ublaži mi boli ja. Divan kao san, ublaži mi boli ja. Bravo Čika Mileće, često slušamo tu vašu pesmu i mnogo nam se dopada. Ja se nadam, Marija, da ćete u Đorđu imati dostojnog zamenika. I ja bih htjela, dragim gledaocima, da predstavim Đorđa Grozdanovića, Marijinog sina. Kažu, Marija, da je Đorđe veoma strog kritičar kada pevate na koncertima u zemlji i u inostranstvu, kad ga vodite. Je li to tačno? Da, jeste. Da, jeste, jeste. Đorđe, hoćeš ti nešto možda da otpevaš? Ne, ja bih to radije prepustio mojoj mami. A, jeli? Šta bih želeo da tvoja mamica otpeva? Ja bih želeo da moja mama otpeva Ognjišta svog neba. Izvajte. Samoću samo znam, godinama živim tako, mojoj duši nije lako, živote moj. Moram da pevam, moram da se smeje, i kada je srce puno druge. Sreći samo s neba, ej, živote moj. Moram da pevam, moram da se smejem, i kada je srce puno tuge, daj da, daj da, diri, diri, da, daj da, daj da, diri, diri, da, plačem, al pevam.
ali brzo nestane. Tad u meni bol se krije, niko ne zna kako mi je. Pesmu koju smo upravo čuli komponovao sam za Mariju Grozdanović i zaista mi je veoma drago što je uvrstila u svoj današnji program. Čini mi se da je ova pesma odgovara, da leži i njenom glasu i njenom temperamentu, pevačkom temperamentu. I hteo bih još da kažem da Mariju poznajem već dugo godina, da pratim njen razvoj, njene uspehe i zaista mogu da tvrdim da ona sa velikim uspehom i sa onim istim žarom peva i to one stare izvorne narodne pesme i ove novo komponovane, koje možda ponekad sadrže u sebi i elemente zabavne muzike, što je po meni samo još jedan dokaz za njenu umetničku zrelost i za njenu pevačku svestranost. Ja bih zamolila, izvinjavam se, Grajo, vas kao moga dobrog prijatelja i izuzetnog umetnika i našu Mariju, koja je danas tako briljirala, a ja mislim da se i Đorđe slaže, da, sin, da nam otpevate i ono lepu pesmu Danas je praznik. Sa velikim zadovoljstvom. Nije bilo dana, nije bilo noći, a da nisam mislila na tebe. Sudbinu sam svoju proklinjala često, sudbo moja kud ga odvede. Sudbinu sam svoju proklinjala često, sudbo moja kud ga odvede. Danas je praznik u srcu mome, pored mene ponovo si ti. Čekala sam dugo na trag da se vratiš, ne idi više, da se vratiš, ne idi više, sa mnom ostani. Koliko sam puta plakala od tuge i kroz suze samo tebe zvala, ali kad bi pismo stiglo iz daleka, moja tuga ta bi prestala. Ali kad bi pismo stiglo iz daleka, moja tuga ta bi prestala. Da se vratiš, ne.